Dobar dan. Danas ću da odgovorim na pitanje koje sam dobio na YouTube. I ovo je današnje pitanje. Da li Japan ima čudne čipseve? Da li Japan ima čudne čipseve? Hvala na komentaru, hvala na pitanje. U stvari, već sam pričao o tome, ali ja baš volim čips. Ja sam prepričao o razlika između čačanski čips i čipsi na ovom kanalu. I to je bio običan ukus, znači klasični ukus, znači samo so, samo so. U Srbiji, osim ukus so, osim klasični ukus, mislim da ima još, na primjer, cadžiki, paprika, spicy ukus. Ali u Japan ima mnogo više brste ukus, znači mnogo brste, kao na primjer wasabi ukus ili noru alge, znači morske alge ukus. Isto, ja sam probao u Japan chips sa ukus šokolada, i to je bio ukus no nieroše majke mi. To je kao na primjer u Srbiji ima korač koji se zove knedore, zar ne? I zato ja mislim da u Srbiji isto čokoladni čips bi bilo super. Danas ću da predostavim anketa iz jul ove godina, znači najnova anketa, i to je anketa za ranglista najpopularni čips ukus u Japan. Idemo. Prvo mesto je, naravno, običan ukus. So, klasični ukus. Naravno. I to je normalno za mene. I mislim da u Srbiji ovdje isto. I to je najpopularniji ukus. Ja isto najviše volim ovaj klasični ukus. Inače, ja volim da pijem crna kafa i jedem običan ukus so chips. I to je dobra kombinacija, majke mi, probajte ako želite. Idemo dalje. Drugo mesto je ukus bujon supa, a u stvari to je konsome, se zove na japanskom konsome bujon supa. I to je stvarno poznat i popularan ukus u Japan. I u stvari skroz kao običan klasični ukus so. I zato, iskreno, za mene je malo čudno, zato što nema taj ukus bujon konsome u Srbiji. Idemo dalje. Treće mesto je ukus nori alge, znači morske alge. Ovo je isto jako ukusno. I možda za Srbi je mnogo čudno, zato što bi neko napravio i jeo chips sa ukus nori alge, morska alga. Ali, stvarno, ja želim da bi isto probate, jako ukusno. U stvari, nadam se da jednog dana ću da predostavim ovo u Japan. Osim toga, ima ukus masac, putel i soja sos, i to je isto jako popularno u Japan. Za mene je interesantno razlike ukus u Japan i Srbije. Ćao, vidimo se sutra.